Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas pripremam fine, lepe trojice, evo pripremila sam kalup, stavila korpice i krećemo odmah sa ratom. Najprije ću ubaciti 3 belanca, dodati evo prstohvat soli i krenuti sa miksiranjem. Idemo odmah. Sada dodajem 3 žumanca i nastavljam sa miksiranjem. U dobro izmiksirana jaja dodaću sada 150 ml ulja, 200 ml jogurta i malo soli. Znači, ja kažem malo soli zato što je sir malo više slanje. E sad, u zavisnosti kakav je vaš sir, toliko i vi dodajte soli. Evo ja ću, evo ovako, ravnu kašičicu. Tako. I krenut ću sada ponovno da miksiram sve. Što se brašna tiče, bit će nam potrebno 150 g kukuruznog i 200 g pšeničnog brašna. I naravno prašak za pecivo. Ja ću ovdje gdje je kukuruzno brašno, evo da možete da vidite, samo malo. Pokazat ću vam. Dodati jednu, to dve, ne, dve kašičice praška za pecivo. Eto tako. Evo ako. I dobro, dobro promješati sa ovim kukuruznim. I sad normalno ubacujemo sve suve sastojke. Znači, idemo kukuruzno. Pa zatim pšenično, znači kukuruzno 150, pšenično 200, kašičice do dve praške za pecivo. Ja sam rekla dve zato što ova kašičica malo veća od one obične. Eto, zbog toga. I 200 g bilo kog ovog sira. Kod mene je ovo feta trenutno. To sam imala. Iskreno da vam kažem, a volim najviše kada pravim trojice, onaj mekani sitni sir, ali dobro. I sada lepo onako izmiksiramo, ali ne na najbrže, nego je ovako sporo. I sada špatulom ponovo onako malo promješamo kružnim pokretom. Eto, čisto i da vidite kakva je smesa. I ovo je spremno za ove, za ovaj kalup, za mafine. Eto tako. Mafinčići, proja mafinčići. Joj. Eto. I sada lagano uzimamo fino, lepo kašikom i sipamo u svaku korpicu, ali ne pola, nego trećinu, jer kada naraste, da ne izleti iz korpice. Evo, pokazat ću vam ovako što bliže da možete da vidite. I evo, kao što vidite, trojice su spremne da se peku, nećete verovati, znači što se tiče ovog mog recepta, znači tačno 12 ovih mafinčića možete da dobijete, evo verovali ili ne, više nema, to je mera za 12, ako želite duplo, vi samo duplirajte i imat ćete 24. Znači ovako, sada uključila sam ovu rernu na 180 stepeni i ove male trojice ću peći nekih 25 minuta. Onako fino, lepo, da narastu, da porumene i pa se posle toga naravno vidimo na degustaciji. I evo, poštovani moji, drage moje,
carice, lavice, draga moja zajednica, draga moja kraljice, drage moje sestre, dragi moji pratioci, kao što vidite, mafini projice su fantastične, onako mekane su kao duša, verujte, kao da nisu projice, kao da je kolač. Znači, evo, pogledajte. Znači, duša, koliko god da jaja ovako rukom, vraćaju se. Rastresite, mekane, ukusne, evo, vidite. Ja volim ovako kada se vidi sir. Znači, ako želite napraviti vi, ovaj recept je fantastičan, verujte, vaše leti, nemam razloga sada. Ako želite duplo, samo dupla mera i dobit ćete 24 i normalno, evo sada još malo se i bliži post i sve to, ali kada sve to prođe i dođu slave, eto, za neka, za proslave, za šta god. Znači, ovakve projice su neizbežne, jednostavno neizbežne, možete misliti uz kupus sa, ne znam, junećim mesom. Pa to da čovek jede kupus, ovu projicu i jednu ljutu onako blagu papričicu i ništa više nije potrebno. Ovo je stvarno preukusno, ako probate, uverit ćete se i sami. Eto. Toliko od mene, poštovani moji, ako vam se dopadaju ove projice mafini, a vi za vašu letić jedan lajkić i unapred vam hvala beskreno. Ako želite da se pretplatite na kanal Letina kuhinja, potpuno je besplatno, samo pritiskom na dugme prati i gotovo, već me pratite. A ako želite da aktivirate zvonce, možete to učiniti tako što samo eto, jednim prstom taknete to zvonce i ono se aktivira i tako ćete uvek dobijati obaveštenja šta izlazi uvek iz moje kuhinje. Eto, toliko od mene. Hvala od srca svima. Hvala mojoj zajednici. Hvala svim pratiocima. Zaista ih ima sada u sve većem broju. Ja sam srećna zbog toga. Hvala i naravno ima tu i žena i ovih i osobe suprotnog pola, počeh ja pritom i njima hvala zaista od srca. I eto, do nekog sljedećeg videa, ukoliko već sutra, Leta vam želi kao i uvek svako dobro i puno, puno, puno zdravlja. Ljubim vas sve i još jednom svako dobro. Ćao!